Hoćete mi kaži što zbog čega ne mogu da uđem malo? Gospodine predsjedniče, zašto ne mogu da uđem da snimim igrača? Ma kakav delegat? Ja sam fotoreporter dole, a ovde sam novinar. Meni je zabranjeno da uđem dole da snimim ekipu i izlazak na teren. Delegat sa tim nema nikakve veze. Jeste vi gazda ovde, ko ste? Vi ste predsjednik kluba, a ovo je član uprave. Ja neću da izveštavam odavde. I javiću Fudbalskom savezu Srbije i udruženju novinara da mi vi ne dozvoljavate da radim. Ja neću da izveštam sa ove utakmice, vi ćete biti krivi. Ovo je još jedna u moru grešaka koje pravite. Naučite se, budete predsednik kluba. Ko je rekao obezbeđenju da ne mogu da uđem? Vi. On mi je rekao vi. Da. Rekao da izjavu da sam ja rekao. Ja ću ovo što ste uradili objaviti. Zamislite vi da ne možete u to planu da uđete, neko rekao ne može da uđe gospodin Bratislav Ćirić, predsednik. Evo, ljudi su videli, svedoci. Oni ne čitaju vas, čitaju moje izveštaje. A vi ste nepoznata ličnost. Neko zalutao ovde. Hvala lepo. Ne, davi mi da uđem dobro. Evo smo u Pirot, brate, igra utakmicu. Neću, idem. Ne davi mi da izvešavam, da sićem dobro. Kad će vidimo malo? Momci, da znate da mi je predsednik kluba zabranio da sićem dole, kapitenu. Evo da znate. Izveštaj se, ove utakmice neće biti.